Ćao ljudi, danas da snimamo Clash Royale. To je vrlo super. Što ćemo danas raditi? Pa ljudi, počet ću sa prvim kanalom, klipom, mislim. Počet ću sa prvim klipom, ovo je moj prvi klip, ako niste znali. I ovo igramo Clash Royale, Arena 4. Pa ovo moj klip zovite me, znači se Sergej XD. Pa da vidimo šta ćemo danas. Četi u ovom klipu prvom, igramo Clash Royale, što smo Arena 4. Imam Hograjdenom i tu sve. Pa ajmo da krenemo. Hoćemo igrati 2 vs 2 ili battle. Ajmo 2 vs 2, možem. Hajde. Hajde. Idemo igrati 2 vs 2, Arena 9. Hajde da idemo. Hograjder naprijed. Hograjder naprijed. Ja mislim da će biti srušena jedna kula. Jedna kula srušena, odmah za 5 sekundi. Ti prinče, evo ti ovo. Da, haha. Juk. Eto ti na, haha. Šta je sad? Bolje da ti shvatiš to i da nećeš nikada. Pazite se mene. Nemoj mene, hajde drugu bio grajderu. Nešto ti nikad pobić, ha? Arena 4, pa nisam. Kad ću ovaj završiti? Bye bye! Sutra ćemo izbaciti još jedan klip koji ćemo igrati. Ja nekih su još neki klip onajem. Prva epizoda Minecraft preživljavanje sa... Ja što ću... I... Bye bye! 3, 10, sad! Oh yeah! Pobeđena je jedna kula! Imam još jednu... Opet ću mirat se zbogu, jer što to, sad što sam... Da mi da pomogu, da dobijem klan čez. Arena 5. A imam još malo da dobijem trofeja, idem u Arenu 5, prošli njim. Tako ti to. Arena 5, Arena 5. Kako ti Arena 5 da teško ubićiš? Oh my god, ubiće me ljudi, ubiće me, gotovo. Nije normalno. Kako oni malo tu gledaju. Uuuu. Oh. Bože, dragi, sruši mi kulu. A zašto? Zašto je on imao... Kako se zove? Onaj... Samo mirat.
Što ja ne gledam što radim, ja zamislio se. Počinjem se nervirat. Nemoj, please. Deba, brate, nemoj, please. E, pardon, da smo se srušili jedno. E, sačekaj, Sergej. Šta se... Evo nas. Zašto nisam ja popio? Barman, možda da bi moja gena da... Please, budi nešto dobro. Please. Ne ulazi, ne ulazi, Sergej, nešto da... Znate kakve su mame, ne pusti tu, joj. Kato mi što ulazi u sobe samo do sati nešto. I to je bilo od ovog videa, pa vidimo se. Pa.